Ovo što ćete sada gledati nije ni priča, ni reportaža, ni feljton. Nije možda ni razgovor o važnim stvarima. Prosto, snimili smo desetak kratkih razgovora o starim zanatima u Beogradu. Ako je ispalo tužno, najmanja je krivica danas. Zovem se Radojčić Milenko, papuđija u Beogradu. Radim već ovaj zanat 35 godina. Došao sam kao učenik u Beograd, tu sam izučio i tu sam ostao da svoj zanat radi. Pre vas je bilo 20-30, koliko vas sad ima? Pa jedan majstor je vodio evidenciju pre rata, onda je Beograd brojao oko 350.000 stanovnika, bilo je oko 36 registrovanih majstora. A evo danas sam ja ostao jedini u Beogradu koji ću da isprati naš zanat, može biti za godinu dana. Nemam učenika. Gde biste ga ismestili ovde u tri kvadrata? Evo, ovo je tako mali prostor, skučen, da ne može da uđe dve mušterije u radnju, da ih usluži. Evo, ja sam ovde, sad 1. januara, bit će puni 10 godina kako sam ovde u ovom lokalu. Za ti 10 godina niko nije došao da upita da li on potreban učenik za izučanje zanata. Kažite mi ovo, ovo je nekada bio zlatan zanat. Šta je sad sa njim, šta se to dešava? Pa šta se dešava, eto, dešava se koji svi zanati, recimo, koji danas omladina neće da uče zanate, uče školu, završi, recimo, ovu usmerenu i on posle neće da ide na zanat, ide dalje, može da bude intelektualac, da bude gospodin čovjek, jer mi zanatije, mi smo robovi, evo, našega, svog zanata. Mi dođemo ujutru, idemo uveče kući. Mi ne znamo za odmah, za pauzu. Dobro, a vi ste i entuzijasti tog zanata, vidimo ovu vašu papuču. Kažete nam nešto o ovoj vašoj papuči. Može li industrija napraviti ovakvu jednu papuču? Tako udobno. Pa, recimo, ovo je papuča, jedna ručni rad. Kožni, sa kožom radimo. I, kako da kažem, to je zanat ručnog rada, starinski zanat, koji fabrika ranije nije, pokušavali se na ovaj način da rade, nije uspjela. Sada uspevaju da rade, recimo, lepljeno i tako na taj način. Ali ovaj kvalitet ne... Ovaj kvalitet i ovako ne. Kažite nam, molim vas, kako se zovete i kako se zove vaš zanat? Azdejković Mile. Zanat se zove kapadžijski. Je li to zanat koji sada širi se i razgranava ili je to zanat koji... Pa, zanat bi se širio ukoliko bi bilo pod mlatka, inače nemamo učenika, ne može da se širi, on je u stagnaciji. Zašto nemate učenika? Nemamo učenika, to je sve pogodilo usmereno ovo što je izašlo, ne možemo nikada dobiti učenika. Ne samo ja, nego ni jedan zanat privatni. Kako objasnite to? Pa eto, vidite kad dečko završio osmoljetku, on ide usmereno. Dok on to završi, već je formiran momak i već neće da ide kod zanatlije. Je li vi uspete da svaku mušteriju ubedite da za svaku glavu ima kapa? Ova kapa je sportska kapa, ovo se nosilo i pre rata. To je kapa takozvana šoferska kapa. Aha, dobro. Išla je prošle godine bolje, međutim ove godine slabije ide, sad ide ova druga kapa više klasična. Ta klasična kapa je išla i pre rata. Sad se narod vraća na tu staru kapu, klasičnu, to je ta klasična kapa. A ova mornarska? Međutim, sad se pojavile neke moskovljanke, što ih zovu, to su te kape, to u stvari prava đačka kapa. Đačka. Samo što i nadimak dali drugi, moskovljanka. Inače, to ide, traži se specifična ova boja, tegeti, crna, čoja, nemamo tog materijala. A šajkaču ili to u stvari? Šajkaču nose poljoprivrednici, a puno njih nose iz... A sad nose i biljetić? Nose i ovi, tako i sad to. Sad nose i rokeri, je? Rokeri nose i ovi neki... Kako vi pratite modu? Na koji način vi pratite pa modu? Pa eto tako, preko televizije pogledam i tako. Ja sam i stariji čovjek, toliko baš i ne pratim modu, ali... Ali samo se kaže, vidi se, traži mušterija i eto tako. Vraća se stara moda, verujte. Vraća se sve po starom. Ovdje imamo jednu lovačku kapu isto i to uzimaju lovci i ovako i
sa sela, šumari, gdje je zima jaka, to se spušta na uši dole. To je malo teže za rad, ali glavno traži se i to. A vaša deca, jer bi oni htjeli da nastave vaše? Ja imam sina koji zna da radi, ali eto, nažalost, neće. Neće, jel? Neće, radi u hidrotehnici, portir je tamo i tako ne voli, kaže da je obaveza, znate. Koliko flaša napuniš dnevno? Koliko ima interes? Pa da vam kažem, to sve zavisi. Sve to zavisi od praznika, od slave. Nekog dana malo punim, nekog dana, eto, za Novu godinu, ja se nadam da će to biti malo više i tako. Mogu vam reći da ovaj zanat potpuno izumire. A šta ljudi piju? Znači, više nema špricera? Pa, špricera ima. Ali su se ljudi preorijentisali na kiselu vodu zato što im je to na dohvat ruke. Ova radnja izumire, makon sad se kisele vode gaziraju jako i može ovako, ne u potpunosti, ali u malim merama može da zamenjuje sodu. Mada pravi špriceraš nikad ne prihvata špricer sa kiselom vodom, već sa sodom. Koliko u stvari u Beogradu ima ovakvih radnji duborezačkih? A, duborezačka jedina je protokolisana ova. Ova? Da, kao duborezačka radnja, ne znam. Mislite li vi da bi moglo da bude više posla za duborezce u Beogradu nego što? Duborezci se traže u Beogradu, ali ih nema, nažalost. Dođu iz Makedonije. Da li umire vaš zanat industrijom ili ne? A, industrija našem zanatu ne smeta ništa. Evo, recimo primjera, direktor Jugoeksporta je došao ovdje da mu ja napravim prototipove neke modele. Razumete? Jer industrija je mašinski rad. Kopir mašine rade, a opet duborezac mora da doradi. Da bi imalo onaj šnit originalan kakav treba da bude. Gospođo, kažete mi, otkad se vi bavite ovom profesiju? Pa ja radim ovo već ima jedno 17 godina. Politiram. Ja specijalno politiram i ovako resto nešto, mislim... Baš stručnjak za polituru? Za polituru. Ko su najčešće mušterije? A kažem opet, pretežno su lekari, vojna lica, futbaleri, pa i nađe se i neki radnik. Zašto ne uzmete vi veći prostor? Možete negdje unajmite veći prostor? Gde bi? Znate šta, u Beogradu je potražnja za lokale, ko što svi znamo. E sad, pitanje je da li mogu ja da dobijem veći lokal. A i ako bi tražio, ne verujem. A učenika zašto nemate? A učenika, kažem, naša drvodeljska škola je poslala dopis svima zanatlijama da učenike ne može da primimo do 82. ili 81. Ne mogu tačno da... A zašto? Zato što oni mora da uče tamo u školi i praksu, a to obično nisu dobre zanatlije. To znači kada biste imali prostora i radnika, da biste imali znatno više posla? A, kada bi imao prostora, ja bi mogao da zaposlim i 5 radnika. I jedno 5 učenika. I 5 učenika.
Majstor, otkrenem kazati, kakav je to prije svega zanat, koliko ima takvih zanatlija u Beogradu i u Srbiji i koliko bi moglo da bude, koliko je interes za vaš posao? Šta vi radite? Ja ovo trenutno radim za jednu fabriku u Čačku, za njihovu laboratoriju. Naše interesovanje ima puno za, ovo, za ovakvu vrstu posla. I ona je neophodna, bez nje nema istraživanja, nema kontrola rada. Inače, ja sam samostalni i jedini u celoj Srbiji. Ali pokrivam i drugovi iz Bosni, iz Bosne, iz Crne Gore, iz Kosmeta, iz Vojvodine i tako, kažem. Posla, kao što vidite, imam puno posla. Zašto nemate zaposlenih? Zašto ste sami? Nema posla za njih, šta je problem? Nije da nema posla, nego deca samo neće. Koliko biste vi mogli sad da zaposlite ljudi kada bi imali radni prostor i kada bi imali bilo više razumevanja? Ja kad bi imao radnu prostoriju, ja bi mogao da zaposlim oko 50. Da svi imaju pristojno ovako i platu i da rade pristojno. Drugo, ja sam pokušavao da učenike nekako pridobijem da bi oni učili, zato što zaista ja sam pred penzijom, ne znam šta da radim. Ovo je neophodno jednoj zemlji koja hoće da istražuje, koja hoće da ide napredak kroz nauku, tehnologiju. Bez ovoga ne bi ni moglo i ja sam čisto svestan da je neophodno jednu takvu radionicu ili fabričicu formirati. Već je imati 50 stotina, jer od ovoga nije samo izrada ovih laboratorijskih aparata, to može i mnogo šta još više. I elektronske cevi, neke koje su voze, i razne ispravljačice, i mnogo, mnogo što šta. Ja imam toliko iskustvo da bi mogao mnogo šta da pomognem i da naučim, ali nema interesovanja ovako dečaka koji bi se zaista zainteresirali i zaista volili da izučava ovaj zanat. Ja kažem, imao sam slučaj da sam primao tih dečaka da radim, ali vidim da to nema interesovanje. Onda kroz razgovor sa njih, oni vole da uče i da izučava taj zanat. I koliko sam ih razumio, njim se to jako lepo sviđa. Ali kažu, nemamo mi perspektivu za zanatstvo. Zanatstvo je vrlo ovako od društva malte ne kao kažnjeno. I radi toga oni nemaju neko posebno raspoloženje da bi mogli da uče zanat. Drugo, razlike između udruženog rada i zanatstva je mnogo velika. Tako. Na štetu zanatstva. Na štetu zanatstva. Vi ste jedna od svečarki. Koliko ima u Beogradu sada? Pa ima nas desetinu. Desetinu? Desetinu. A je li to ide, jel će nas biti sutra više ili manje? Pa neće nas, manje će nas biti. Zbog čega? Pa zato što nemamo podmladak, nemamo, mislim, učenika. Svi ste u stvari stariji? Stariji. Jeste li pokušali da nabavite učenika? Pa jesam pre par godina, to je možda i desetinu vada godina unazad i niko nije hteo da se prijavi. Što ste okačili cedulju? Jeste, bilo je vada 6 meseci u izlogu, tražim učenika, niko se nije javio. A u vašem zanatu, jel se čovjek može obogatiti? Pa znate kako, može ovako dosta da radi i pristojno da živi. Neko bogatstvo ne može da, ako sam radi, jedino da daje da mu drugi radi ili ovako onako nešto da mu učini. Znači sam sa 10 prstiju ne može da stekne. Što mi, ovaj, mukotrpan je, mislim, posao, sporo ide, to se ručno radi više mu ručno. Gde vi pobeđujete industriju, pošto industrija isto pravi sveće? Gde ste vi bolje, u čemu? U kvalitetu, u gorenju. Da gori ta lepa svečka. U izgledu? Pa u izgledu, znate, našu možda ne, stran, mislim istočna Nemačka i ovi sa strane imaju lepše na oko, lepe boje, lakirana je sveća i tako. Ali ovaj, mi samo što se tiče
da gori lepo damo, kvalitetno, mislim, u tom pogledu. Gledam ove vaše sveče, ko su vaše mušterije? Jesu li vernici i nevernici? I jedni i drugi. Zašto jedni upotrebljavaju, zašto drugi? Pa znate šta, vernici kad su slave, kad neko umre, jeli, tako dođu, onda dolaze ovi koji su, moram da priznam, i verni, ne, svi sad upotrebljavaju rođendanske, znate. I za starije, za odrasle, i za decu upotrebljavaju. I onda salonska. I kad nestane svetla. Koja je sezona padaje vaša? Pa to je od novembra do 20. januara, do Svetog Jovana. Posle toga? Posle... Ne da curi, nego kaplje. Naročito treće tromesečje, poreze, to mi je najteže. Znate, to je ono juli, avgust, tu ništa, maltene, ništa ne pazar. Ima dana kad mi niko ne otvori vrata, znate, od mušterija. Mislim, ja moram, sedim, jeli, ipak obaveze, moram da otvorim radnju. Niko, jel, manje više su na odmoru i rođendan slavi tamo i tako, nema. Kad neko umre, onda vidim ovde u okolinima da ne želim nikom to, znate. Onda što kaže, bar komada da komšije uzmu za zapali. Inače, veoma nezgodan, baš poreznik koji je bio, kaže, pa da, upoređenje, mada imaju oni velike rashode, ne može sam da radi pekar, uzeš i njih, eto oni kažu, imaju ovde dosta, bo ja sam u Vračaru. Ali to je svakodnevno. Ja se bavim restauracijom, rekonstrukcijom, konzervacijom, u zavisnosti i ko šta hoće. Ali u suštini to je ozdravljenje, dovesti jednu dobru, plemenitu stvar u jedno normalno stanje. Zovem se Radivoje Gajić. Ovo je restauracija starih orijentalnih persijskih tepiha. Zove se persijski zato što su oni najpoznatiji na Orijentu. Koliko ima takvih zanatlija i takvih ljudi koji se time još bave u Beogradu i uopšte? Ima dve radnje. Jedna je u Kondinoj, to je moja. Druga je u 1. maja. To je nastavila supruga Dušana Panića. Ovaj tepih pred vama, koji je to, šta je to? I što ste... To je jedan turski molitveni tepih i inače zove se Konja bašta. Kažite mi, šta vi na njemu treba da radite? On je prsao, sticam okolnosti, evo tu, sad ja moram da uvučem novu osnovu, da stavim novu potku, da ubacim nove čvorove, oni koji fale. A iza leđa, baš šta je to? To je jedan Tebris. Šta se njemu... Iz pokrajine Mir. On je... Im treba nove rese, malo je tu, treba da se pojača, izlizan i tako. A hoćete mi sad pokazati ove ovamo koje imamo u vašoj radnji, da mi pokažete šta je to iza vaših leđa, šta je to? Ovo je jedan stari sumak, kavkaski sumak, kraj 18. početak 19. veka. Zbog čega je došao kod vas? Zato što ovde je, to je tamno smeđa boja. Ona je propala jer to je oksid gvožđa koji vremenom jede sam, pojede svoju vunu. Tako da je svugde na njemu taj oksid, to je ta boja upropastila to i to mora sve da se obnovi. A kažite mi sada ovo, pošto tih tepiha ima i sve više se vrednuju, pošto smo sve bogatiji i imamo više saznanja, kako to sada ide zajedno? Imamo sve manje ljudi koji se bave lečenjem tih sve starijih tepiha. Gde ćemo onda doći? Pa to je stvar vrednovanja, rada, posla, ideje. Jer danas čovjek više želi da zaradi 600.000 i da bude, što vi rekao ste, portir u jednoj firmi, nego da radi pa da zaradi malo više ili malo manje. Hoće da uči neko zanat kod vas? Pa to je jedino ako ide s kolena na koleno, jer nekog bi trebao da se zarazi prvo ovim, da zavoli ovo da bi mogao da radi. Danas su ljudi i sam tempo života dosta dinamični, tako da
je ovo posao nije za dinamične ljude, nego za ljude koji mogu da imaju strpljenja, da vreme koje utroši na ovaj posao, da zna da to nije uludo utrošeno vreme. Vi često izgubite ceo dan dok ne vidite šta ste uradili, a tek posle 5 dana možete kažete, uradio sam nešto. Da. A kažete mi sad ovo, a to znači kad nestane vašeg zanata kod nas, onda ćemo morati opet uvoziti, valjda, zanatlije, jer šta je rešenje? Rešenje. Ja sam precizno mehaničar, a zovem se Petrović Miroslav. A čime se bavite? Precizno mehaničar. Koje vrste? Pa to je uža specijalizacija, popravka i servisiranje analitičkih i preciznih vaga. Kako su to vage? Šta one mere? Pa one mere raznorazne stvari, mere raznorazne hemijske analize, raznorazne supstante, razne recepture se prave, mere se tegovi, kontrolišu se druge vage na njima. I vi to opravljate? Da, opravljate. Ko se još time bavi u Beogradu? Pa bavi se još jedan moj brat i postoji još jedan moj učenik zajedno sa mojim majstorem koji smo zajedno pre jedno 10 godina, neko u optici. Beograd. A je to sve u Beogradu ili u Beogradu? Je... U Beogradu je, u Ljubljani ne postoji. Ne postoji u Sarajevu, ne postoji u Zagrebu, Skoplju, Titogradu. Koliko ima takvih vaga analitičkih koje podležu servisu u Jugoslaviji po vašoj proceni? Pa po mojoj proceni ima negde 100.000 sigurno raznih vaga preciznih i analitičkih koji potpadaju pod klasom pregleda analitičkih. Šta je najmanje što vi možete meriti? Najmanja mera koja je? Najmanja mera je 1 na minus 10 ili to... sedma decimala to znači od da... miligrama. To znači stoto milioniti deo grama. Imate li učenika? Ne. Zašto? E pa, to je sad druga priča. Učenika nema odavno već. Ili vi nećete da ih imate? Ne, ja hoću da ih imam. Zašto? Takva škola ne postoji već godinama. Vidite, ovde u Sarajevskoj ulici ima puno zanatlija, međutim, niko nema učenika. Nigde ga nećete naći. Možda kod nekog automehaničara, slučajno. Po nekom. Inače sam ja imao učenika. Ti učenici su prekinuli, pošto se škola njihova neka nova na Novom Beogradu sagradila i od tada više nema učenika. Dobro, to je pitanje... Ko će vas zameniti? Na koga vi prenosite znanje? Nikome ja neću preneti nikakvo moje znanje. Zbog toga što, eto, tako, školstvo nam je tako usmereno da tu nema rada, nema podmlatka. Verovatno ćemo da uvozimo radnje. Kako se vi zovete? Ja se zovem Milošević Živojin. Dobro, i kažete nam malo nešto o istoriji i sudbini sadašnje ovog zanata. Pa kako bi vam rekao, sudbina ovog zanata je već na izlazu života. Ranije je bilo tu u Beogradu jedno 15 radnji koji su radili majstora Četkara. Svoje vremena su pomrli. Podmlatka nemamo, eto, ostalo još nas nekolikce koje to održavamo i kad mi sad otidnemo, ja ne znam koji će ovaj zanat uzeti da radi ili čak i u društvenom sektoru nema učenika, nema, neće niko da dođe. Ovo mi kažete, je li može industrija da vas potpuno zameni? Industrija ne može nas potpuno da zameni. Industrija samo može da nas zameni u nekim standardnim četkama koje se, na primjer, za cipele, blatarice, glancarice, mazalice i tako jedno ovako koje ne može da mašina uradi koje ruka uradi. Evo, na primjer, vidite ove mlinske četke, mašina ne može to da radi dok moramo mi ručno da izrađujemo da bi kvalitetno, jer ovde mora da se svaka dlaka da nema opadanja, jer to ide u brašno. A da vas nešto pitam. Otkad se vi bavite tim zanatom, a čini mi se da je neko i u vašoj porodici pre toga se bavio, otkad ste četkarska familija? Meni je otac od 60 godine majstor
u Beogradu, a ja sam kod njega učio zanat i tako da moj zanat, mislim od početka kad sam položio pa sad, ima jedno 40 godina. 40 godina? Da. Gospođo, da pitam nešto. Vi ste u stvari, radnja se sad vodi na vas, je li tako? Da. Kako se vi zovete? Milošević Zorka. Hoćete mi, malo pogledaj u mene, kažite mi nešto, jeste vi sada isto majstor? Ja sam majstor i ja vodim radnju već 22 godine. Aha, a vaš suprug koji je počeo to, u stvari on je prešao na drugi posao? On je, ja sam njegovu radnju preuzela, a on je otišao u državno preduzeće. Hoćete sad malo da mi kažete, tu su kod vas četke raznih vrsta, kažite nam čemu služi koja četka? Ajde, počnite od ozdol. Imate ovako, prvo za kupanje, to je ličnu higijenu tela, zatim imate za glancanje cipela, imate za blato, portviš za domaćinstvo koji može isto iz industriju da se koristi. A te dole? Ove su dole za bitumen, to je smolu koju upotrebljavaju za asfalteri za izolaciju. A ono tamo na prozoru, šta je to iza vas? Šta to sve? Ovo imate za pranje boca, za čišćenje čunkova, ovo su četke za epruvete koje proizvodim za bolnice, zatim imate za pranje čaša, za WC. Dobro, sad kažete mi, molim vas, od kojih je to materijala i gde nabavljate te materijale? Ovo još uvek radim od prirodne dlake, jer plastika ne može da zameni to. Prvo, plastika vrlo brzo propadne, a materijal smo nabavili po državnim preduzećima, koje je sve manje i manje, tako da sam ja bila prinuđena ove godine. Dobila sam od privrednog odseka odobrenje da mogu da uvezem iz inostranstva. Bila sam u Grčkoj i uvezla sam, to jest donela sam materijal. Koje vrste, šta? Donela sam konjski rep i... Šta, mi nemamo konjske više? Pa nemamo više, nemamo ni konja. I donela sam ovaj fibris koji se uvozi iz Meksika. Ovo su raznovrsne četke za umetnike, za molere, za linije, na primer, za tako, za građanstvo, za popravku na kolima, ako nešto. To je od jazavca imamo, onda imamo od svinjskog materijala, od čekinje i tako, koje se specijalno to, mislim, pravi neki materijal koje imaju ovde cvetove. I tu vas niko, tu ste nezamenljivi, tu industrija verovatno ne može da vas... Tu ne može da nas industrija zameni. E, dobro, šta će se desiti kada sad umru svi ovi zanati, kad vi svi odete u penziju za neki dan ili godinu, ima vas 3-4 još u Beogradu, šta će se desiti? Pa ja mislim da će se uvoziti kao što su počeli da uvozu. Kako se zovete? Čuberović Mihajlo. I otkad imate ovu radnju? Kako, od, kako se zove od 53. Ovdje? Godine ovdje. Kako se zove ovo? Kratka radnja. Kratka radnja. Čime se bavite? Pa proizvodnjom. Svinene peškire, pa postave, prizadko platno, za svadbe, za luzice, za... To što ne radi industrija. Koliko je bio ranije stača? Pa u oslobođenju bilo oko 45. Danas, ja mislim da je nas ima 45. Što znači da stvari umire ovo ja neću moći ni da radim dalje, zato što od meni, kao što kažem, 78 godina sam u Nizoveće, sad će biti 79. Dokle ja završim ovo posle to. Ali vaši proizvodi ovog zanata, po čemu se razlikuje od industrijski? Zašto su oni zanimljivi? Zašto dolaze kod vas da kupe? Pa eto, oni ne rade te stvari ovako. Koliko su ove mašine stale? Pa ovo je, pred prvi svjetski rat je bila najmodernija. A ona tamo? A ona tamo u kožda starija, možda starija od mene. Ali radi i ono, ja ih održavam lepo, podmazujem neprekidno. Ali vidim da to radi glavno na sistemu koca i konopca. Služila me i služi me i danas, tako, dok budem ja mogu da izdržim.